Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević zajedno sa potpredsjednicom Vlade Republike Srbije i ministarkom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zoranom Mihajlović obišao je gradilište u naselju Jugovićevo gde se grade stanovi za pripadnike snaga bezbednosti. Ja sam mogao kažem da ovo delo je zaista fantastično i ja sam iznenađen koliko je urađeno za, ako se ne varam, pre neke 6 meseci smo postavili, dobro, to nešto više, u julu prošle godine, ali fantastično mnogo urađeno. Čestitam i gospodinu Šurlanu i kompaniji Best izgradnja, svim ovim radnicima koji su naravno najzaslužniji. Čestitam i vladi, potpredsjednici vlade na ovom projektu. Ponosni smo što će pripadnici vojske, policije, službi, ostali službi bezbednosti imati ovde odlične stanove za život sa svim onim neophodnim infrastrukturnim objektima za komotan kvalitetan život. Ovo će biti jedan od najlepših delova grada za život. Ovde će biti nova osnovna škola i novo obdanište. Iza mojih leđa će se naći i buduća atletska dvorana, odnosno atletski centar i atletski stadion i atletska dvorana. Ove godine treba da se ugovara izvođenje, tako da su to sjajne vesti. I mi smo obišli natputnjak od Kaća, koji je fantastična investicija sa potpredsjednicom vlade gospodinom Drobnjakom. Tu je 500 miliona dinara uloženo u Novi Sad. I hoću da podelim s vama jednu predivnu vest za Novi Sad, za Novosađane. Za mene je neverovatno dobra vest. Juče je vlada Srbije na predlog Novog Sada uz podršku predsednika Republike proglasila novi most u Novom Sadu i obilaznicu kao projekat od nacionalnog značaja. To znači da gotovo izvesno Novi Sad dobija 4. most, da idemo na most produžetak Bulevara Evrope i spajanje kod obilaznice u Sremskoj Kamenici. To je za mene toliko važna vest za Novi Sad, toliko smo se trudili da vratimo i zajedno smo sa potpredsednicom vlade i vladom i predsednikom, tada premijerom, podizali Žeželjev most, a danas smo u stanju da pričamo i planiramo i projektujemo i izvedemo novi most u Novom Sadu. I da to nije neka pusta želja, nego su to konkretni realni planovi i nešto što ćemo veoma brzo krenuti da radimo. Hvala svima, hvala i vladi, hvala predsedniku Republike, hvala potpredsednici i njenom resoru na podršci za ovaj projekat. Ovo su divne stvari. Ja ne znam da ikad više ulagano u Novi Sad. Možda neko voli ili ne voli to da prizna, ali nikad više nije bilo ulagano u Novi Sad i to je za nas toliko značajno, jer je to jedini put da zadržimo naše klince da ostanu ovde. Inače će otići u druge gradove, odnosno u druge države. Hvala mi, čestitam još jednom, pre svega radnicima, kompaniji koja radi, gospodinu Šurlanu, potpredsednici vlade, i radujemo se da do kraja godine vidimo pripadnike službe bezbednosti u svojim stanovima. Zorana Mihajlović zahvalila se gradonačelniku Milošu Vučeviću, izjavivši da sa gradom Novim Sadom imaju odličnu saradnju. Hvala što ste došli da vidite ove zgrade koje sad je sasvim izvesno da do nove godine će ljudi iz policije, vojske i BIA dobiti svoje ključeve i otpočeti neki novi život u nekim novim stanovima, i to će biti ove ovde zgrade i ovde stanovi. Prvo da se zahvalim gradonačelniku zato što sve što vlada Srbije, posebno ministarstvo koje ja vodim, što radimo sa gradom Novim Sadom, to je nekako u dan, u sekund, nikada nema problema, sve se dogovaramo, bilo da je u pitanju putna infrastruktura, bilo da je u pitanju komunalna infrastruktura, dakle bilo da su u pitanju putevi. Zajedno smo sada obišli nadvožnjak koji će biti, koliko sam ja informisana od izvođača, gotov za 15-ak dana, koji će povezati ljude koji žive u Kaću sa industrijskom zonom i sa naseljem Šangaj. I drago mi je zbog toga, zato što smo mi tu uložili blizu 500 miliona dinara košta nadvožnjak koji se radi, koji se već sad završava, ali nije samo to. Dakle, gotovo 2 milijarde dinara je uloženo u puteve, dakle u putnu infrastrukturu samo u Novom Sadu. Čini mi se da negde zajednički nalazimo rešenja i dolazimo do pravih rezultata, a to su uređeni putevi. Još mi je draže kad vidim ove zgrade. Ja sam bila kada smo postavljali kamen temeljac, to je bilo prošle godine, i divno izgleda kad vidite da se nešto pravi i gradi. Uopšte ovaj projekat je jako važan za našu zemlju. Kad kažem projekat ceo, ne mislim samo na Novi Sad, nego i na sve druge gradove gde se grade stanovi za snage bezbednosti, ali ono što mislim da je takođe ispred nas,
Ministarstvo saobraćaja i građevine, dakle koje ja vodim, uputili smo dopis Komisiji vlade sa molbom da se ovaj projekat zaista proširi i na sve ljude koji su zaposleni, rade, dakle za zdravstvene radnike i za prosvetne radnike, jer mislimo da ima dovoljno prostora i da je moguće da i oni na ovaj način dobiju stanove i da u njima žive. I nadam se uskoro toj komisiji, nadam se uskoro da će predsjednica vlade prosto omogućiti da i ljudi koji su u nekim drugim resorima mogu doći do ovih stanova. Ali projekat je važan i za naš privredni razvoj, projekat je važan naročito sada kada smo izašli iz jednog perioda epidemije, kada mnogo toga nije radilo, građevinari su radili, dakle važno je da nam omogući brži rast privrednog razvoja, dakle brži rast brutodruštvenog proizvoda, kako bismo mogli nekako brže da izađemo iz problema koji će na kraju krajeva zahvatiti ceo svet u ekonomiji, pa ne možemo ni mi biti daleko od toga. Tako da hvala još jednom izvođaču koji je potpuno od reči, sve ono što je izvođač rekao tako i jeste danas. Ovo je grad od svih gradova gde se grade stanovi za snage bezbednosti, u Novom Sadu je to u dan po dinamici kako stoji, kako piše, tako da zahvaljujem i vama. Hvala lepo.